Jel snimam? Koliko si kod pistole kuće u ovom prošlom opre? Kako dađe drugu. Brate Miloše, gitara je pencala. Šta misliš ti kad smo mi u Rašid 200 ili to? Znaš Bogdan? Samo radi. Ja, ma da treba da smiješ sebe s njim se vodiš. Ja sam ti hoću. Da tebi da bude ti žal. Ma sedi ti da te vidi, bajde. Ja da te provodim, bajde. Beži bre u stome, ne bi sad da Raković sedi bre u kure. Ja sam imao 4 točke. Znaš kako u paru privijeni, ja sam u pašu kad počnu da ga obara, kažu ne boj se, kaže neće. Pošto Paša ti spavljaš za to. Ćao. Brže ide! Da malo ti... Gdje gasi ovo? Ala, leti, bem ti.